Hvala. Evo, pošto sam među posljednjima javio, trudit ću se da govorim taksativno. Dakle, mi smo se dosta pomerili u ovoj našoj diskusiji od neke osnovne teme, ali mislim da je dobro, svi smo negde pokazali da dosta dobro razumemo međunarodni kontekst i tu je zaista bilo jako puno zanimljivih zapažanja. Meni se čini da bi u nekoj što bliže budućnosti morala da se organizuje slična rasprava na temu integracije. To je prosto jedna tema koja se ovde danas otvorila. I tu bih želeo da ponudim nekoliko svojih teza. Pre svega, kada krenemo da razgovaramo o tome, bilo bi sjajno da do tog momenta saznamo koji je tačan broj ljudi za koje se očekuje da budu integrisani u naše društvo, odnosno budu integrisani u Srbiju. Dakle, taj broj nam nekako izmiče i dosta se spekuliše koji je taj tačan broj. Mislim da je bilo dobro da se i mi negde pitamo kog profila, obrazovanog, stručnog su ti ljudi ili će biti. Imali smo nekoliko rasprava što u našoj organizaciji, što ovako sa prijateljima. Ne vidim zašto bi bilo nezamislivo da, na primjer, lekar iz Sirije ili iz Severnog Iraka sutra leči decu u nekom mestu u Srbiji. Dakle, imali smo i ranije te situacije. Pritom je Srbija zemlja iz koje svedoci smo, govorili smo o odlivu mozgova, mislim da se dešava jedan odliv medicinskog osoblja, da ne upotrebim i težu reč. Pritom, pri integraciji morat ćemo strogo da vodimo računa o spajanju porodica, to je opet nešto što će nadležni organi sigurno uzeti u obzir. Jako je važno kakve su te sredine u koje ćemo ih pokušati integrisati, jer koliko god je lako reći da je cela Srbija siromašna, razvijena i otpisati je na taj način iz diskusije, dobro znamo da u Srbiji postoje sredine koje su razvijenije i one koje su manje razvijene, kao i sredine koje su možda, o tome nije baš popularno govoriti, ali koje će biti otvorenije, tolerantnije za migrante koji dolaze, izbeglice koji dolaze. Naša iskustva su ipak ograničena, dosta se pozivalo na iskustva 90-ih, ali to je ipak bila mnogo drugačija populacija. I najzad, gospođa Vučković je pomenula reakciju u lokalnim zajednicama, mislim da će najgore biti ako se bude previše čekalo, ako se bude loše komuniciralo, ako se budu davale poluinformacije i naročito ako se bude išlo na to da se ti ljudi, te izbeglice koncentrišu na nekoliko lokacije, jer to će u perspektivi voditi njihovoj getoizaciji. Na kraju, mislim da ne treba da se osjećamo sputanim, da razmišljamo o tome. Mislim da je ova rasprava danas pokazala da imamo kapaciteta da se uhvatimo u koštac sa vrlo složenim temama i zahvaljujem se na pozivu.